sve ono što nam je potrebno, dakle, stvarno je obezbeđeno. Što ovo je kao ostava neka tu na ulazu. Pa ovde su sad ostavili, mislim, sad je zaista sve pomereno. E sad, kažete mi, dole su, koji uzrasti? Možda ovi manji? Mi menjamo, ne, manji su baš gore. Pa kako gore. Zbog penjanja? Jaslene grupe su gore, oni imaju svoje radne sobe koje su tako pravilne. Da, i da bude cvete, tišina. Promeski cvete da. Rađen, ovo je drugi. Strogo zabranjeno. Druga kuhinja. Dobro. To je sada i zbog radnika. Dobro, ali ovde je okej, okay. Ovde je čisto, lazi, lepo. Jer morali smo da obeležimo gde stvarno... Da će ovde nešto se radi? Ovde će se raditi također radne sobe. Radne sobe i zamena stolarija. Uopšte projekat se odnosi na proširenje, kažem, 5 radnih soba, zamena stolarije i fasada. Dobro, radne sobe vi uzimate od balkona tamo. To je da vi znate da je bilo nekad probleme i sa grejanjem, tako da praktično mi sada rešavamo taj problem. Evo to tu. Mi ćemo imati, da, to će sve biti, znači, sređena ta fasada s te strane. Ima praznih hodova, tako je. To su dečica tu? Tu je trpezarija. Kažem, svaka radna soba je po tom principu. Znači, deo za igru, za odmor i za trpezarije. Pretpostavljam da ćete i tu da se širite tamo dalje. Isto, isto. Je li tako? Da, da. Svi ovi balkoni... Dakle, iz dvorišta, kada vidi se tačno koje su to radne sobe, svi će ti... Ovo će sigurno se rešavati drugačije malo. Drugačije potpuno. Žardinjera ovakvih neće. Ovo je mnogo propalo. To s polja kad se gleda. Jeste, jeste. Propalo je, proširit će se radna soba, ostaće vrlo mala terasica, oko metar širine. A to je tuda i to će sigurno da se... Sve se menja. Kultivizira, da ima... Da. Dole pod neki drugačiji, a? Sve se menja svugde gde su žardinjere. E sada, ove podove nećemo menjati, da. Ove ne, ali ovo što se ruši, što se dograđuje, to će se menjati. Odnosno, morat će da se stave novi podovi. Tako da, ovde je, znači, kancelarija. Dobrodošli. U, bonjour. To je isto... Tu su još i ove dve sobe gde će se takođe menjati stolarija. Ovo je pravi lavirint. Da. Jaslena grupa. Isti princip, znači proširit će se i to soba. Ćete tamo, da. I to je dobro što će se proširiti da. Soba. Ova soba nije toliko ni dobro. Velika. A ovo je interesantno. Dečica. Pa tu su porukice neke za roditelje. Da. I to ćete širiti. Dobit ćete vi na prostoru? Pa na površini. Mi nećemo dobiti novu radnu sobu za neku grupu, ali ćemo dobiti... A kažete mi koliko ih imate u grupi? Površine. Koliko ima? Koliko u grupi? Koliko dece? Gužva. Različite u zavisnosti, normativi su različiti u zavisnosti od uzrasta. Dobro. Znači, normativ za jasleni uzrast je negde 18 dece, pa mi imamo pravo da primimo plus 20% po odobrenju. I mi svake godine rupiru tu zaista. Da. Uvek su roditelji zainteresovani za institucionalno. Ma ima li komoditeta? Mogu li vaspitačice da rade? Mogu li deca da se igraju? Nema li gužve? Pa ima. Ovde ima prostora. Jer kažem sada, kažem po novim osnovama programa, ranije se holovi nisu koristili. Recimo, kada bude... Ovo sa holovima je odlična ideja. U nekom starom programu nisu korišćeni. I to je uočeno kao neki nedostatak u našim nekim starim programima. Tako da praktično sada i drugačije se koristi i spoljašnji prostor, drugačije treba da se koristi i ti holovi zajednički prostor. Da, ja bih rekao da će i sam sistem organizacije nastave malo unaprediti. I praktično će onda i za decu biti, mislim, bit će rasterećeni u smislu ove skučenosti tih nekih... Ovo? To je, znači, ta trpezarija gde deca ručavaju i, kažem, sad će to potpuno drugačije da budu uređeni holovi sa tim prostornim celinama. Pretpostavljam da ćete pod... Da će biti toplije, da neće biti ovako. I ovde se neka deca igraju u nekim drugim prostornim celinama sa drugim vaspitačem, samim tim deca su i... Pretpostavljam, rekao da će pod biti toplije. To je negde u planu za kasnije. Da, da, jer... Kasnije, ne može se... Da, ako holovi budu u funkciji... Negde je ovde... A ovo šta je?
Pa to je praktično terasa koja isto nije korišćena, ali pa vidi, sada ćemo naravno potruditi se da je stavimo. Bogato vreme drugačije bilo.